Dosta mi ljudi piše, stvarno na Instagramu, obožavam casual, čitam sve što pišeš, sve znam o tome, ali nemam novca da to priuštim. Evo, uzmi za 50 eura, nađu nekom outletu neke New Balance patike, neke šunjelice, što bi se reklo. U, idi, ne znam, ono, Edge, ne, pa znam, kupi neke ono basic Hvala, to sve, farmerke hvala. i ono, kupi neke Lonsdale za 30 evrića i ono, casual si, mislim, pazi, da ćeš biti casual zato što nosiš Stone Island. Ne, brate, ti nećeš biti casual zato što nosiš Stone Island, već ti nosiš Stone Island zato što ti je prestiž, voliš da se pokažeš.